negde oko 14 časova. Nije me morzelo. Evo me ovde kod tog bivšeg buvljaka. Evo pogledajte. Ovo je ta voda. Međutim, ono što sam video je još gore. Da je ova kutija gde se uključuje i isključuje struja otvorena, onako zvrlji, potpuno neobezbeđena. Evo, pogledajte. Da li je moguće da toga ima? Evo, to je to. Ja sam malo presnimio sve to. Ovo će biti završnica ove priče. Čuo sam i Zorana Đorđevića. On se čuo i sa Zoranom Nikolićem i Zoran mi je obećao da će to do večeras biti završeno i da će biti upaljene svetiljke. Sve, ali ovo sa otvorenom kutijom me zaprepastilo. Eto, to je, kako ovi kažu, za portal Pirot Plus Online, za najbolji mediji u ovom kraju Srbije, odavde sa lica mesta Nenad Paunović. Samo nas pratite od ponedeljka i slušajte radio od 10 do 2. Sa vama smo stalno.